Gde ste bre ljudi? Danas ću vam pokazati, danas ćemo igrati Happy Wheels, kao što vidite. Level editor. Evo. Čekajte. Ajde, svaki slučaj izbrat ćemo ovako. Speed bridge. Plane. Idemo, skoču. Naravno nam kasni glas. Sine! Drži se, tata! Ne predajemo se, vidi kako se nismo prodavali. Idemo! Kakav skok, koji je rebica, ja? Stvarno dobra ova igrica. Sve ću da pređem. Sačekaj. Slomi se. Ode glava. Idemo. Probat ću još jednom, zašto je pravi zanimljiva igrica. Wheels. Idemo. Što meni? Ajde. Opet tata iz meni su oni najbolji liko. Mada volim i tatu i ženu. Muškarca i ženu. Piči. Skači. Joj, ne daj se. Bjerat ćemo drugu misiju. Šta ovo neće dođiti? Ajde vidimo ovo. Jao, kako moćna igrica. Idemo. Piči jedan čika. Nemoj mi to raditi. Makar na glavu da padnem. Sačekaj. Ovo će malo potreti. Da ne gledamo sad sve. Imam. Ajde. Ovo da imam. Ne, ovo. Sve imamo šta je ovo. Ponovo ovaj čika na ovom. Šta je ovo? Ovo je prave dosadna. Šta ćemo sad? Šta ovo reći? Evo ovo ti probam. Ne, ovo sam sad probajem ovo. Ovo će nam možda biti zadnje. Ajmo ovu babu. Ili ajmo tatu i sin. Ajmo tatu i sin. Tata, sine. Šta je ovo, kakav je ovo kamenčić? Idemo. Možda će ovo biti naša zadnja misija, pa ajde da je pređemo. Šta je ovo? Pazi sine, jaj, nemoj. Što je ovo teško. Možda sad se zaletim. Idemo. Uspeli smo. Ajmo sine. I ovo ovdje smo pročekali. Šta je ovo? Šta je ovo? Sir, ovdje si.
Au. Što je ovo? Au. Ovo je stvarno bila teška emisija. Snimat ćemo još neke epizode My Happy Wheels, ali neće to još biti. Mi se vidimo u sljedećem videoklipu.